Dobar dan, hoće vas pozdravim i obradujem što će obraćanje biti kratko jer moram da se vratim da vidim da li će gospodin Pavle Petrović nešto da odgovori na moje primedbe i znao sam da će taman kad ja dođem da držim konferenciju da će on, ne mislim da je namerno, nego tako se poklopilo. Dakle, dve stvari, dva utiska hoću da podelim ovde sa vama. Ja sam učestvovao u raspravi o izveštaju Fiskalnog saveta i mislim da je to kako ova rasprava izgleda, kako je zakazana i kako je bar u dosadašnjem toku vođena, primer ili bolje reći ilustracija kako bi rasprave u Skupštini trebalo da izgledaju. Znači, pokazalo se da iste kako znaju kada hoće ili umeju kada hoće. Mislim tu na rukovodstvo Skupštine, pa čak i na vladajuću većinu, mada oni to i tamo još uvijek imaju malo problema sa ovim novim, da li je to kurs novi ili nova politika ili je samo epizoda u načinu funkcionisanja parlamenta. Moram da kažem, dakle, krajnje objektivno, ono kako sednice Skupštine zakazuju poslednjih nekoliko puta, posebno ova najnovija, juče i danas, način na koji su vođene, način na koji su razdvojene tačke dnevnog reda, koliko je ostavljeno vremena za raspravu o izveštajima važnih tela i odbora, pokazuje da zapravo koliko je nenormalna bila situacija svih prethodnih meseci, da ne kažem godina, u ovom parlamentu. Dakle, s jedne strane, to je očigledno, ja to ako razumem, a i verujem da ćete se i složiti, neka vrsta pomalo paradne demonstracije normalnosti, ali očigledno to je i rezultat pritiska, odnosno izveštaja Evropske komisije, nakon kojeg se pokazalo ili želi pokazati kako se može ili hoće popraviti stanje i uvažiti preporuke i zamerke iz tog izveštaja Evropske komisije. Barem one koje se odnose na rad parlamenta. I evo, predsjednica parlamenta je s mesta krenula, preduzela korake da neki način udovolji tim ocenama. Tužno je i neprijatno pomalo i nelagodu izaziva činjenica da svih prethodnih meseci i godina, dakle, sve naše primedbe opozicione koje su išle u istom duhu, u istom pravcu, nisu bile uvažavane, nego smo bili čašćavani sa najtežim uvredama, napadima, klevetama, psovkama, neretko. Sada kada je to ponovljeno ili nešto od tih naših primedbi navedeno u izveštaju Evropske komisije i kada se tim pokazala potreba politička, odjednom se ispostavilo da se može i da se sednice mogu zakazivati u roku, odnosno po poslovniku, 7 dana unapred i da se mogu razdvajati tačke dnevnog reda i da se može ostaviti prostora za raspravu i opozicionim poslanicima. Znači, ja naravno nisam naivan i svestan sam šta je ili da verujem, da znam šta je motiv toga. Ali šta god da je, moramo konstatovati činjenicu da promena postoji. Da li je ona dovoljna za to da opozicija ili ovaj deo opozicije koji bojkotuje promen preispita svoj stav o bojkotu, to je otvoreno pitanje. U tome treba da svako iza sebe, a onda i kolektivno da svoj sud. Ja samo mislim i preporučujem, naravno svako odlučuje za sebe, da se prosto konstatuje i mislim da je korisno da bismo bili fair i da bismo bili uopšte ozbiljni, sad govorim kao opozicija, da barem konstatujemo činjenicu. Da je analiziramo, da kažemo šta je možda njoj u pozadini i šta ju je izazvalo, ali da se ne pravimo sada da se ništa nije promenilo u radu Skupštine. Jeste. Da li je privremna mera, da li je to samo, kažem, demonstracija i epizoda, pa će se vrlo brzo vratiti na staro, to ćemo da vidimo. I sada je interesantno i pomalo i komično kako prosto na nivou tika, na nivou refleksa i tika izbije taj neki stari refleks. Pa kada sam ja malo čas govorio, onda je neki od poslanika vladajuće većine ponovo tražio da po poslovniku da replicira, pa je replicirao, odnosno rekao
da je skandalozno da je povreda dostojanstva Narodne skupštine to što sam ja rekao u jednom trenutku, nisam siguran da je, kao, pa onda kaže, kako nisi siguran, nemoj da priča, kako nisi siguran. Hoće kažem, to je otprilike tog starog vokabulara i starog repertoara bilo kritika, ako se to može smatrati kritikom, ali generalno jasno je da se pokušava pokazati i demonstrirati normalnost u ovom domu. Mogu samo sa žaljenjima konstatujem da, dakle, naši apeli i moji lično i neki drugih kolega iz opozicije na tu normalnost u prethodnom periodu nisu nailazili na odjek. Podsjetio bih, imam sada ovde da na jesenju sednicu Narodne skupštine, kao i plenuma i administrativnog odbora, gde sam upozorio kolege iz vladajuće većine nakon nekih kazni koje sam dobio, zato što sam govorio o infantonskim amandmanima, dobio sam tri kazne. Dakle, tri kazne za 5 minuta od strane predsedavajućeg Arsića, zato što sam rekao da su amandmani besmisleni, da to nema nigde u svetu i da će to morati da promene. To je bilo u oktobru prethodne prošle godine. Evo, nije prošlo i prošlo je do 6 meseci, oni su od toj prakse morali da odustanu. Svi sada govore o tome, o čemu smo svoje vremeno govorili samo mi, napadani opozicioni poslanici. Dakle, realno govoreći da je bilo više sluha od strane vladajuće većine i od rukovodstva Skupštine od strane vladajuće većine u tom periodu, kada smo pomalo, kao vapijući u pustinji, kao pomalo kao Sizif, ponekad sam sam sebi, a verovatno i vama, ličio na tog Sizifa, skretao pažnju na neke elementarne demokratske stvari i principe i govorio bukvalno ovim rečima: nije vam to dobro, kolege, neće se to dobro završiti, ne može to večno trajati, isterat ćete nas iz ovog parlamenta, izgurat ćete nas iz Skupštine, nikoga nećete moći ubediti da je to normalno da vladajuća većina podnosi amandmane ili da 50-70 puta u toku jednog dana bude pomenuto ime, recimo, nekog lidera opozicionog koji čak i nije u poslanike, nije u Skupštini. Da se uskraćuje pravo na repliku, da se igra glubo glamačko kolo nad svakim opozicijim poslanikom ili liderom koji je u tom trenutku na meti. Naravno, parlament nije pozorište, ali isto tako nije ni cirkus i reality, a nažalost vladajuća većina ga je u to pretvorila. Naravno da nije lako sada taj trend preokrenuti, nije lako se vratiti sada kada krenete strmoglavo i kada se kamen ili lavina zakotrlja, teško je onda tu postaviti branu i preokrenuti kurs. I kažem, ja vidim koliko je čak i psihološki teško nekim poslanicima, vladajuća većina se prilagode tom novom kursu, pa ih ili nema u sali ili ćute, jer su navikli par godina da igraju samo na jedan način, odnosno na taj prljavi reality način. Ali kažem, ja se nadam da to nije samo nešto što je sada par dana demonstracije. Preporučujem, savjetujem, niko naravno ne mora, nema obavezu da me posluša, ali nije zgoreg da me se ponekad posluša, da malo promene, da preispitaju se, da vide šta su radili, koliko su doprineli ovom bojkotu sada i ovom stanju koje nije normalno. Dakle, lepo sad ovo deluje, se lepo zakazuje, ostavlja se prostor i tako dalje, ali nije normalno da opozicije, dela, većine, cele, kako god zvali, ali da opozicija ne učestvuje u radu parlamenta i još da uživaju u tome kao što se doskoro uživalo. E sad, kad im je rekao Fabrici, kada je rekla Evropska komisija i kad im je to rekao Aleksandar Vučić, odjednom su shvatili da to nije dobro. I onda imamo ovo što imamo, onda odjednom se shvatilo kako je to sada rđavo i kako treba činiti gestove da dobre volje da eto se opozicija vrati u parlament. Ja smatram da i opozicija treba da preispita svoje odluke, ne u smislu da se sada pokorno vrati, nego je poentira na ovaj ili neki drugi način i da konstatuje ono što je činjenica. Ne to što to ja kažem ili što kaže ne znam ko iz opozicije. Činjenica je da smo mi ukazivali na ovo stanje, mesecima smo ukazivali, trpeli sankcije zbog toga i niko nas nije slušao. A sad kad je to rekao, kažem, Fabrici, Evropska komisija, Aleksandar Vučić, sada može, sada odjednom se može drugačije i pokazuje se da se i ume drugačije, naravno ne mogu baš svi da toga se prilagode iz vladajuće većine, ali nije to ni mnogo bitno. Dakle, ako se ne izvuku pouke, ako se ne zaključi šta nas je dovelo do ove nenormalne situacije, bojim se da će onda ovo biti samo jedna epizoda, da će ovo demonstriranje normalnosti sa izveštajima,
biti samo epizoda i da ćemo se vratiti na ono staro koje tek nije valjalo. I samo kratko druga stvar, neću prepričavati svoje izlaganje, sve možete da vidite šta sam rekao povodom izveštaja Fiskalnog saveta. Znači, ja se cenim njihov profesionalizam, ali ne podržavam njihovu ekonomsku filozofiju koja stoji u osnovi. Međutim, ono što je mnogo bitnije i što je poenta i hoću i ovde da je kažem, očigledno je da je vlast ili rukovodstvo Skupštine izabralo dva paradna, dva reprezentativna saveta, odnosno tela, Državnu revizorsku instituciju i Fiskalni savet, da ovde sada javno, odnosno u plenumu, promoviše njihove rezultate i izveštaje. Ja pozivam vladajuću većinu i pozivam rukovodstvo Skupštine da pokaže tu sličnu dobru volju i da najhitnije zakažu slično slušanje, odnosno sednicu, na temu izveštaja REM-a, dakle, regulatornog tela za elektronske medije, da se oni pojavi u Skupštini i u plenumu sa izveštajem o svome radu i oblasti za koju su nadležni. Siguran sam da čak i opozicija, odnosno ostatak koja je opozicija koji bojkotuje, ne bi mogao lako da odoli tome da dođu i da članovima REM-a kažu šta misle o njihovom radu i o stanju u sektoru koji pokrivaju, odnosno stanju u našim medijima. Tako da, eto, dvema u jednim udarcem. Pokažu rukovodstvo Skupštine transparentnost, pokaže širinu, a istovremeno, eto, ako im je stalo do mamaca za opoziciju, eto im još jedne zgodne prilike da onda opozicija dođe i da kaže, ili bar neki predstavnici opozicije kažu šta misle o tome kako REM funkcioniše, a to jeste bio stanje u REM-u i smene u REM-u, jeste bio on zahteva koje je opozicija, odnosno koje su kolege iz opozicije i ovog stručnog tela koje je dalo svoj izveštaj o ovim merama za normalizaciju stanja u parlamentu i političkom životu Srbije. Dakle, evo još jednom pozivam od Skupštine, zakažite sednicu o izveštaju o REM-u, odnosno radu REM-a. Ja ću sigurno tu biti, jer ja sam i dalje u nekom stanju selektivnog bojkota, tako da kažem. Selektivnog bojkota, postoje stvari i sednice koje ne želim da propustim, ali isto tako mislim da i dalje treba još svi da se trudimo da bi se stanje u Narodnoj Skupštini i u radu Narodne Skupštine koliko toliko normalizovalo i dovelo u neke elementarne demokratske okvire i standarde. Dakle, evo, to je moj konkretan predlog, izveštaj REM-a, rasprava o tome na sličan način, pa ćemo vidjeti i da li će doći neko od opozicije da govori, a i ako ne, kako će članovi REM-a moći da pravdaju ne upola, nego desetinu ovako uspešno i sa argumentima koliko, recimo, Državna revizorska institucija, odnosno Fiskalni savjet mogu da brane svoje pozicije, iako, kao što rekao, ja se ne slažem u potpunosti sa tom ekonomskom politikom, ekonomskom filozofijom koju naš Fiskalni savjet sprovodi, ali poštujem njihovu nezavisnost i hrabrost da iznesu svoje mišljenje kad i onda kada nije u skladu sa stavovima vlasti, samo što ih volio sličnu slobodu i kritičnost iskažu i kada preporuke i savjeti dolaze od Međunarodnog monetarnog fonda. Ali to je druga tema. Hvala. Neko pitanje? Sada ono što ste trebali da pitate, to sam rekao. Hvala vama.